Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo Dekartov proizvod. Dakle, imamo date skupove A i B. Treba da odredimo proizvod skupa A i B, A krstić B. Dakle, šta mi u stvari radimo? Otvaramo vitičastu zagradu i svakom ovom elementu pridružujemo element iz drugog skupa. Recimo, imat ćemo 1 A, pa ćemo imati 1 B. Zatim ćemo imati 2 A, pa ćemo imati 2 i B. Zatim sa brojem 3, 3 A i 3 B. I zatvorimo vitičastu zagradu. B krstića. Sad krećemo dakle sa A. Pa pridružujemo prvo jedinicu, zatim A2 i A3. Sad idemo sa B, pa će biti B pa 1, B2 i bit će B3. Zatvaramo vitičastu zagradu. A na kvadrat, dakle to je kao A krstić A. Dakle, skup A bukvalno množimo sam sa sobom. Pa krenemo prvo sa 1. Dakle, s obzirom da ćemo imati dakle, množenje A koji ima elemente 1, 2, 3 sa istim tim, dakle, prvo ćemo imati 1, 1, pa zatim 1, 2, pa 1, 3. Sad se prebacujemo sa 2, pa ćemo imati prvo 2, 1, pa 2, 2, pa ćemo imati 2, 3. I onda sa 3, dakle 3, 1, 3, 2 i 3, 3. I zatvorimo vitičastu zagradu. Sad imamo B krstić B, dakle B na kvadrat. Sad množimo B puta B. Što znači da ćemo imati, krenemo prvo sa A, pa ćemo imati AA, pa ćemo imati AB. Sad sa B imat ćemo BA i imat ćemo BB. I zatvorimo vitičastu zagradu. Znači mi u stvari imamo AB pa krstić AB i onda... Dakle, krenete sa A, pa onda imate AA, AB, pa onda sa B, BA, pa onda imate BB. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!